Pa da počnem. Evo je, ljudi moji, koke. Vidiš li to znači pravoslavan čovjek, lega ve vince ga delja. Baci žitance malka za briket. Samo vikni. Šiše moja mazno, sad ćeš biti prazno. Hop, od 4 puta. Mislimo 3 puta. Lala, ovo je 16 puta. Vali motorku. Oboje sražne da si ga da jaje. Stopiraj kameru, Boško. Po jedan put, ali to ti sjećamo, mati. Ja već gledam za manjom grenju. Ajde, viško. Znači, ja kešem pudat. Bravo, imate koliko put. Ajde, da ne će. Čekaj mu sipne vino da ga podvažu. Da ti ga. Sad ti klekne, ajde. Klekne još 14 put. Mogu da moram od grenja. Ne, vi će ti u donju malu. Pa ti sam čovjek koliko put lupao, kao se šutki. Ve! To je nejebanje. Ajme, brate, će mi se ukočiti telefon, ne morim. Istroši memorijsko od 8 gigabajta. Okreni se koliko je mu gleda u kameru. Taj koliko je. Sapega.